I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto portfolio, našu nedeljnu emisiju gdje pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. Ove nedelje puno vesti, svašta se izdešavalo, ETH, novi all time high, sve i svašta je bilo. Tako da, dragi moji budući milioneri, dobrodošli i krećemo. Pre nego što krenemo, kao i uvek, da se zahvalimo menjačnici srd.rs, tamo možete kupiti Bitcoin i druge kriptovalute. I dalje preporuka, kupite Litecoin, prebacujte Litecoin, jeftinije za transakcije, nema limita, praktično novo su manji limiti i sve, i generalno svugde, ne samo na ECD-u, mnogo je lakše trenutno, tako da to je mali savjet. E, sada, krećemo da vidimo šta se dešava sa Bitcoinom i drugima. Juče smo imali, ja mislim da je ovo juče bilo 28. ne, preključe ovo bilo, vrlo čudnu situaciju. Dakle, ovdje smo imali pump and dump bukvalno u, ja mislim, ovo 15-20 minuta. Dakle, sa nekih 55.000, da kažemo, skočili smo na 56.400 i odmah smo se raspali posle toga, znači ovde na 54, znači neke 2.500 smo ovako skočili i pali u isto vreme, vrlo čudno je bilo. Ovo mi delo je kao da je neki veliki jednostavno ušao i kupio ono off the market, bukvalno, i posle toga cena se normalno vratila ono tamo gde je trenutno stabilna, da kažemo. Jako čudan ovaj događaj koji se tu desio, stvarno delo je kao da je ušao neko kupio, ono, loše taktičke odrađeno, ali, ono, također vidimo da smo i dalje više u sell zoni, dakle, više se trenutno prodaje nego što se kupuje, što ne mora nužno da bude uopšte loše, s obzirom da ako se više prodaje, a manje kupuje, a mi smo i dalje iznad 50.000, to je prilično dobro. Tako da, sa te strane, nije loša trenutna situacija. Ako bi gledali nešto loše, ako bi pokušali da tražimo lošu situaciju, pa to je vrlo verovatno ovo ovde, da mi nismo i dalje došli do nekog haja. Ovo mi je bitno. Bitno mi je da prođemo 60k ponovo i bitno je da što pre prođemo upravo onih 56.500 otprilike. Tu je isto veliki resistance i videli smo ono što sam malo pre pokazao, koliko se automatski vratila cena na dole. Tako da, ako gledamo širu sliku, još ništa, da kažemo, nije rešeno. Ovo bukvalno izgleda kao head and shoulders ovde, znači pop, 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 to je reverse head and shoulders, ako tako gledamo. Tako da, i dalje ova situacija neizvesna, mada mi trenutno možda više deluje bullish nego bearish, ali zavisi koje sve indikatore pratite. Tako da, neka svako donosi svoje odluke, jel te? E sad, ajmo da vidimo šta se dešava s altovima i odmah ću da pređem na vesti. Dakle, što se tiče altova, ETH je razvalio. Ono što sam vam rekao da obavezno pratite je, ne znam zašto, ovo verujem da nije samo kod mene, ali izbačeno je ovo, a ovo je mnogo bitno. Dakle, ovo vam je ETH u odnosu na BTC i dakle, sve ovo vreme ETH je skoro pa stagnira u odnosu na BTC. I evo sad kreće rast i tačno se vidi ta velika potreba ETH da probije te neke nivoje od 0.05 BTC, tako da trenutno smo tu i to je uvek bio veliki resistance i nikada nismo dugo stajali iza 0.05, znači mi smo ovde probili, to je bio onaj hype, pa smo naravno pali, nigde nismo imali neku stabilnost iznad 0.05 BTC, tako da vidjet ćemo šta će se sada desiti. Za sada delo je dobro, ima puno dobrih vesti vezano za ETH, pa ćemo naravno proći i kroz to. Opet, savjetujem vas da gledate i pozitivne i negativne klipove, jer jedino tako možete dođete do nekog objektivnog saznanja. Znači, pogledajte neko, ja mislim da je Čiko izbacio prvo jedan super pozitivan video za ETH, pa posle kao negativan. Tako da, gledajte te razne videe kod raznih youtubera, čitajte članke itd. Pratite i gledajte objektivno da ne upadnete u zamku, jer bukvalno možete sebe da okružite negativnim vestima i vama će izgledati kao da sve ide dole. Ili možete da se okružite samo pozitivnim vestima i vama će izgledati kao da nema granica. Tako da probajte da to nekako svednete na neki objektivan deo. Tako da, za ETH stvarno pozitivno, slično, Binance ga prati preko 600, apsolutno neverovatno kada pogledamo gde, znači ja sam nešto malo Binance-a ovde sve skupljao, većinu sam trenutno prodao, ali ne mogu da se žalim. Imam još malo, to je ono, čuvamo za ove ludorije, ono, ako se desi ko zna šta. Uniswap kida, takođe Pancake razvaljuje,
Znači, kad smo pravili onaj tutorial za PancakeSwap, ja mislim da je bio oko 12 dolara PancakeSwap, evo ga sad na 40. Neo se malo onako smirio oko ovih 90-100 dolara, a Cardano je fino skočio, mislim, sad ako pogledamo ovaj samo deo, Polygon, znači 10 puta smo rekli u live-u, Polygon ide na dolar, ono, bez razmišljanja, imam nešto malo Polygona, tako da zadovoljan sam, tako ima puno ovde coina, naravno ne pratim baš svaki, ali eto, vidite da je sad opet sve prilično pozitivno. Zašto? Pa Bitcoin dominance pada. Probili smo 50% Bitcoin dominance-a i evo sad idemo na dole. Znači, možete ovde na CoinMarketCap-u, jako je lepo ovaj chart, možete da pratite situaciju. Dakle, vidimo ovde, ovde je bilo ono ludilo, ovde se tačno sećam članaka, ETH prelazi, BTC, itd. I onda se to naravno zaboravilo, ali u suštini pali smo sada na 4. Ja iskreno očekujem vrlo brzo BTC da bude oko 30-ak posto taj odnos dominanca, jer jednostavno nemoguće uz ovoliki broj altcoina održavati toliki dominanc, tako da očekujem da će ovako strmoglavo ići još na dole i da će altovi ludeti. To ne znači da će BTC padati, nego jednostavno altovi mnogi nisu dostigli neke vrhove od ranijih godina, osim Dogea, manje više ovi ostali nisu toliko nešto posebno skakali. Ajde, Cardano tu i tamo, mislim, kad pogledate chart, da, Cardano jeste prešao svoj all time high, ali nije se duplirao, Bitcoin je troduplo odatle išao. ETH tek možda sad nešto na otprilike duplo, ajde, Binance nećemo računati, ipak ima razloga za ovakav skok Binance-a. Gledamo coine koji nisu dostigli, naprimjer Litecoin. Litecoin potencijalno ima ozbiljnog prostora za rast, plus što je dosta prihvaćen svugde, tako da ima prostora, ja mislim, za rast dosta što se tiče Litecoina. Tako da puno coina stvarno nije dostiglo svoj maksimum od prethodnih godina. Sad opet govorimo o coinima koji i dalje rade nešto, znači imaju neki aktivan development, ne ono nešto random, mada kad je bull, sve skače, potpuno je nebitno, ne treba vam previše mozga. Tako da, to je to. E sad, ovo je ono što sam spominjao, bullish ETH BTC par, da, to smo pričali i u live-u, da jednostavno BTC ETH nije skočio u odnosu na Bitcoin, ETH je skočio u odnosu na dolar, i Bitcoin je skočio i samim tim zajedno s njim je skočio ETH. Vi znate i gledali ste čarda, ono, bukvalno BTC gore, ETH gore, BTC dole, ETH dole. Osim u trenucima kada ETH sad ima neku veliku vest, pa onda se to raspari, da kažemo, i ne idu baš identično. Ali uglavnom ETH još ima prostora za rast. Zašto? Ajmo malo neke vesti da prođemo. Idemo prvo Coinbase. Samo par vesti za Coinbase. Intercontinental Exchange je prodao svoj stake u Coinbase-u, ljudi su zadovoljni i to je to. Znači, oni su prodali oko 1,2 milijarde i bukvalno 900 miliona im je kao ostalo posle ovih poreza, tako da suštinski oni su zadovoljni, ljudi prodali. Sam chart ne izgleda baš dobro za Coinbase deonice, ali to je što je, tako da oni su izašli. E sad, velika zanimljiva vest je da će Coinbase omogućiti da kupuju kripto koristeći PayPal. Ono što je najbitnije da se ovde desi je da vi sa PayPala povučete na Coinbase. To ja mislim da je većini jako, jako bitno i onda mogu tamo da traduju, da rade šta hoće. E sad, jako je bitno da je sve to, Amerikancima je bitno, nama nije, Amerikancima je jako bitno da je sve to regulisano. Znači, na PayPal vi imate svoj nalog sa imenom i prezimenom, na Coinbase-u takođe, tako da sve što radite na jednoj i na drugoj platformi, IRS, odnosno njihova poreska služba, sve može da vidi, tako da, apsolutno, uz takav nivo, da kažem, proganjanja građana, mislim da im to potpuno odgovore, ali posle onda mogu da kažu, vi ste ovde, toliko ste dužni za porez, što niste platili, itd. Tako da, ne čudimo ova integracija, generalno dobro je za prosečnog Amerikanca, tako da ako je dobro za njih, dobro i za nas, a ne utiče na nas, tako da ono super. Idemo dalje, znači ovo je, ne znam, ovo je ogromno, ovo su ogromne vesti za ETH, da će Visa koristiti Ethereumov blockchain za setlovanje transakcija, odnosno za leganje transakcija, da kažemo. Ovo je bio test Evropske investicione banke.
da Evrops, znači zvanične evropske investicione banke, znači neverovatno. Napravili su 121 milion digitalnih notes, ono kao para. E sad, fora što jeste, ovo je bio test, ali bez obzira na to, stvarno velika stvar da se koristi ETH. E sad, zašto se koristi? Zato što je public blockchain. Znači, ovo je zvanični sajt EIB-a. Dakle, first ever digital bond on a public blockchain. Dakle, javni blockchain. I zato je jako bitna ta decentralizacija ETH-a, jer zašto bi bilo ko, bilo šta radio na nečijem privatnom blockchainu? Jednostavno, kompanija, kao što je recimo, ne znam, Coca-Cola, će možda neke stvari raditi na svom blockchainu, nešto za internu upotrebu. Ali ako žele da izađe ono u svet, mora da koriste neki javni blockchain. Tako da, ETH upravo zbog nivoa decentralizacije jeste taj blockchain, jer jednostavno nije moguće doneti neku odluku sa jednoglasno. Čak i ako Vitalik ima neku ideju, uopšte ne znači da će ona biti prihvaćena. Naravno da je veća šansa, pošto je on kreator, ali uopšte ne mora da znači da će bilo što biti prihvaćeno. Tako da nije ni samo to bitno, bitno je znači decentralizacija minera i svega, jednostavno ogroman je ETH blockchain i najveći je i najviše se koristi što se toga tiče. Tako da vrlo, vrlo zanimljiv razvoj situacije. Prvo Visa, pa sad Evropska investiciona banka, znači show na ETH, znači stvarno ogromna, ogromna stvar. Imamo dalje prihvatanje kripta. Južna Amerika, druga najveća kompanija praktično u Južnoj Americi, prihvata kripto plaćanja. Pa malo li je. Dakle, druga najveća kompanija u Južnoj Americi će prihvatati plaćanja u kriptu. Kad smo kod toga, u Japanu Nexon, jedna od najvećih kompanija tamo, je prebacila 2% svojih rezerva u kešu u BTC po prosečnoj ceni 58.000, znači oni su sad čak i u minusu malo. Zašto su to uradili? Kaže, mi verujemo da Bitcoin na duže staze nudi stabilnost i likvidnost i također održava vrednost našeg keša za buduće investicije. Da, oni spašavaju svoj keš, jer dolar pada, dolar se štampa nenormalno i svi veliki koji imaju keš moraju nekako da spase svoje pare. Ja znate da imam deo onog portfolija u kešu, odnosno u dolarima, u SDC-u. Bukvalno, ono, kada padne dolar, samo mi se gubi vrednost onako u evrima. Znači, samo ne stane 200, 300, 500 evra ili koliko već. Znači, samo nestanu te pare, jer jednostavno dolar vredi manje. Tako da, veliki, veliki problem, to sam rekao i ranije, je da veliki ne znaju šta će sa kešom, imaju ga puno i moraju nekako da se spašavaju. Tako da, to je još jedna dobra vest za Bitcoin. Idemo dalje, NFT počinje da se prihvata svugde, rekli smo da je gaming ono, najveća stvar, jednostavno mogu da zarade nove pare, igrice gde možda osvajate NFT-eve koje posle možda prodate i da zaradite pare, će biti jedna totalno nova ekonomija. Dalje imamo, pazite, ovo je isto velika vest, IBM, pazite, očekuju da transformišu korporativne patente, da patent, znači neki patent, jednostavno da stave u NFT. Šta to znači? Pa to znači ako sam ja napravio nešto i moj patent je recimo na IBM-ovom blockchainu ili ne znam, oni će konkretno koristiti IBM blockchain za svoje patente, znači ja mogu da odem i da stavim svoj patent kao NFT i da ga posle prodam nekom. Bez nekih sada mučenja i tako dalje, jednostavno zvanično moj patent je na IBM blockchainu, ako želiš da koristiš moj patent, izvolite brate, kupi, plati, ja ti odobrim. I to je to. I sve se vidi na blockchainu. Nema nisam znao, nema možda ovo ono, nema, sve piše na blockchainu i možda koristiš patent ako platiš. Znači, to će biti takva revolucija. Sad, to ne mora da znači da će sve platforme koje rade sa NFT-evima biti uspešne, profitabilne, da će im cene skakati i tako dalje, ali neke sigurno hoće. Tako da je i Binance, znači ovi iz Binance-a su toliko pametni, znači najavili su da će napraviti svoju NFT platformu i sa brojem korisnika koji imaju, sa količinom volijuma koji imaju na svojoj menjačnici, to će biti show, to će po meni biti jedna od najuspešnijih platformi. E sad,
da pogledamo neke naše kojine koje malo pratimo, da vidimo Swissborg, evo ga, vraćamo se, znači definitivno smo napravili neki, neko dno na oko 1 dolar i evo ga sad 1.20, 1.30, stvarno fino, očekuje se izbacivanje Bitcoin Yielda, iskreno evo čekam da vidim šta će to biti i očekuje se da vidimo ono za 2000 koliko će biti. Koliko će to biti uopšte primamljivo kupcima, taj premium, pa ono, vidjet ćemo, tako da, dobro, dobro to ide, ne znam, sad ZES smo pratili, dosta veliki smor kod njega, ništa mu ne radim, čuvam ga, stejkujem ga, SafePal je onako bio dosta pao, ali evo ga, vraćamo se pomalo. Još kažem, glavni proizvodi nisu tu, niko jednog, niko drugog. Skoro smo gledali Unilayer isto ponovo, vidimo šta radi Unilayer. Unilayer odličan i dalje se dobro drži, visoko. Tako da ono, ima raznih coina, kažem. Chainlink dosta ljudi prati, drži se stabilno na 30, nije nešto previše interesantno u smislu ludilo, ono, skače, pada, skače, pada. To je to, Chainlink onako lagano, ali sigurno ide na gore. Mislim, kad pogledate ovaj chart, on jednostavno ovako ide. Ali nije previše zanimljiv, verujem mnogima i to je to. Znači, idemo, vidite, konstantno je na gore. Tako da, eto, to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se dopao, eto, ove nedelje da vidimo malo pozitivniji, mada sve ono što je bilo i u prošlom klipu i dalje stoji, pratite obe strane. Tako da to vam je to, ljudi, obavezno, lepo se provedite za praznike, bit će lepo vreme i tako dalje, tako da uživajte i vidimo se vrlo brzo.